Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o zaštiti životne sredine. Moj gost posle dužeg vremena, gospodin Filip Radović, direktor Agencije za zaštitu životne sredine. Dobro večer, dobro mi došli ponovo. Hvala na pozivu. Uvek je zadovoljstvo govoriti o vašim emisijama i doći u opštinu Pazova. Evo, dugo nismo razgovarali, a sada ima i dosta tema. 5. juna je obeležen Dan zaštite životne sredine i nije slučajno izabrano baš Valjevo. Sad, neko će pomisliti zato što sam ja Valjev kada ovo kažem, ali prosto Valjevo je bilo jedno od najzagađenijih gradova u Srbiji ove zime. Pa evo, šta se tamo dešavalo 5. juna? Pa, naime, nedavno, zapravo prošle nedelje je bio dan, svetski dan zaštite životne sredine i ove godine je obeležen u svetu pod sloganom Pobedimo aerozagađenje i igrom slučaja, ne samo zato što ste vi iz Valjeva, i Valjevo je nažalost ove godine, inače zapravo čitave godine prošle imalo povećenu koncentraciju zagađujućih materija. Imali su negde preko 150 dana sa zagađenjem u vazduhu, što ih je svrstao broj 1 u rang listi i zbog toga smo izabrali da baš tamo provedemo dan životne sredine i da pokažemo da smo zapravo sa građanima na terenu, da radimo na prevazilaženju tog problema, ali da istovremeno pod sloganom koji su propisale Ujedinjene nacije pokušamo da ukažemo na značaj dobrog vazduha. Razgovarali smo sa đacima, sa nevladinim organizacijama, sa državnom upravom, razmatrali šta će to biti naredni koraci kojim bi smo mogli da prevaziđemo problem aerozagađenja u gradu Valjevu. Nažalost, to je globalni fenomen, možda jedan od najvećih izazova naše civilizacije. Godišnje preko 6 miliona ljudi umre od zagađenog vazduha. Nažalost, ni Srbija nije mogla da izbegne taj scenario. Tako da u Srbiji oko 6.000 ljudi godišnje umre od posledica aerozagađenja. I aerozagađenje može da se manifestuje na razne načine, da, ne znam, razvija teške bolesti, da sprečava rad mozga, izaziva depresiju i tako dalje. I zbog toga je bitno raditi na prevenciji. Ali mi to takođe, pored tog momenta, vidimo i kao šansu, a to je da, gledajući iskustva nekih drugih zemalja, kao što su to Austrija, kao što je to Mađarska, koje su i svetsku ekonomsku krizu prevazišle na taj način što su uložile u energetsku efikasnost, tako što su radile subvenciju odbijanja od poreza onim domaćinstvima koji ulože u energetsku efikasnost. Pokušamo da na jedan način tom sinergijom rada na ekonomiji i na otvaranju novih radnih mesta istovremeno i prevaziđemo izazove koji nas dotiču u životnoj sredini. Ali evropski gradovi takođe imaju problem kao, recimo, Valjevo, da ne bude to da je samo kod nas tako. Evo, ja se sećam vikendom, recimo, kad sam odlazila ove zime u Valjevo, zaista se grad nije video od zagađenja. I sad, vi ste postavili jednu mobilnu stanicu, ili tako, za kontrolu kvaliteta, ako se to tako kaže. Pa po kom principu će to da radi? Inače, te postoje stanice tamo. Ovo je sad bila samo mobilna da bude vidljiva. Pored nje su deljeni flajeri, pokazali smo deci kako radi naša aplikacija. Pokušali smo da im predočimo na koji način mogu da nekim malim koracima smanje aerozagađenje, ali istovremeno smo dali do značaja donosicima odluka kao što je gradonačelnik i gradska uprava u kom pravcu treba da razvoj grada. Činjenica je da grad Valjevo godišnje dobije 10.000 polovnih vozila, da su to pretežno vozila koje stižu iz zapadne Evrope, polovni dizel motori, da pored toga svi se grejemo na fosilna goriva, vrlo često biramo najjeftiniji ugalj i tako dalje, ne mislimo o tom nekom momentu. Znači da je čovek tu zapravo odlučujući faktor u najveće... Apsolutno da, svakako da. Uvek je čovek u takvih stvari zagađujući faktor, jer svaka naša aktivnost koja, bilo kakvo loženje, trošimo fosilna goriva, ispuštaju se emisije i to jeste problem. Kada kažete, Evropa nije svugde u Evropi kao kod nas, nažalost i tu je kad pogledamo kartu zagađenja vazduha, negde je gotovo identična kao i karta ekonomske razvijenosti. Zapadnoevropske države koje su imale tu sreću i mogućnost da se razviju bolje i snažnije ekonomski su odavno uložile u nove tehnologije, u energetsku efikasnost i tako dalje. Ali, nažalost, Srbija imala nekoliko turbulentnih decenija, možemo reći čitav vek za nama, i nije imala vremena da razmišlja o tim stvarima kao što su, recimo, skandinavske zemlje koje su najviše odmakle. Ali tamo, kad pogledamo, recimo, u Norveškoj i Švedskoj, nije bilo nikakvih borbenih dejstava već 200 godina. I da su oni mogli kad prave zgradu da razmišljaju o tome da ugrade energetsku efikasnost, da neke toplotne pumpe i tako dalje. Dok mi, evo sada kada, tek sada kada se oporavlja ekonomija, možemo da uz rast BDP-a, smanjenje zaposlenosti, da razmišljamo da je u budućnosti krenemo da ulažemo
u životnu sredinu. I to ne samo zato što se od nas traži od Europske unije, već zato što je to važno pre svega zbog nas. I recimo ako pogledamo koliki novac godišnje Srbija odvaja za lečenje recimo respiratornih bolesti, onda pogledamo da je recimo... Da, leči se posledica umjesto uzroka. Da, ako bi to uložili u vazduh, imali bismo prevenciju. Ja bih se rekla da je najbitnija edukacija, ponovo se vraćamo na tu temu, vi ste održali predavanje u Valjevu đacima, ali koliko je bitno sada i starije građane upoznati sa tim? Upravo da jeste. Upravo da je možda i najvažnije to imati svijest i to je ono po čemu se razlikuje ta zapadna Evropa koju težimo, gde su oni sistematski ulagali upravo u obrazovanje i ako pogledamo ne samo njih, nego recimo i države kao što je Južna Koreja i tako dalje, oni su uvijek birali prvo da se ugradi, implementira znanje, ne samo o životnoj sredini, već i o ekonomiji, bilo čemu onda kada je čovjek mlad, kada stiče navike, a on će kasnije onda napraviti društvo kako treba da bude, jer ovakve stvari zahtevaju sistemska rješenja, strateška rješenja. To nije nešto što možemo da izglasamo na skupštini, nije nešto što možemo da kupimo na tenderu, već je potrebno da promenimo društvo, da ga promenimo, da ga modernizujemo, ali da iz tog procesa izvučemo ono što jeste benefit za sve nas. A to su i radna mesta, ali i čistija i zdravija životna sredina. Evo, odmah posle Valjeva je tu i Beograd, ili tako, po zagađenosti bio, ako ja imam dobre podatke. I što će se ove zime, da li već imate neke preventivne mere koje ćete preduzeti? Pa uvek, pored Beograda, tu postoji Užice, Kosterić, koji su zbog svog geografskog položaja u kombinaciji sa Kotlinom. Tako je, da. Zatim Novi Sad, ne znam, gde je visoka frekvencija ljudi. Pa uvek je to, da kažem, jedan dugačak i složen proces koji zahteva pre svega veliku posvećenost lokalne samouprave da investiraju u nove tehnologije, da modernizuju saobraćajnu infrastrukturu, da modernizuju elektroenergetsku infrastrukturu. I to se dešava de facto u Srbiji. Dešava se možda ne u toj zadovoljavajućoj meri, ali ako bismo uzeli vreme od pre nekoliko godina, recimo 5 ili 10, vidimo da stvari koje se danas dešavaju tada su bile nezamislive, da recimo Elektroprivreda Srbije će do 2025. uložiti nekoliko stotina miliona eura u životnu sredinu. Već sad imaju projekat odsumporavanja svojih postrojenja u vrednosti od 180 miliona eura. U Srbiji također veliki izazov su individualna ložišta, recimo u gradu Beogradu to je najveći izvor zagađenja, da imamo nekoliko desetina hiljada domaćinstava koje nekontrolisano lože razne fosilna goriva, čak poneki i gumu i tako dalje, to sve pravi problem. Ja sam imao priliku da razgovaram recimo u Nemačkoj sa udruženjem dimničara, tamo postoje dimničari koji imaju sastanke sa Angelom Merkel koji mogu da izmere emisije u kući i da zatvore prosto jedno domaćinstvo. Čak takve stvari su kod nas, niko ne bi dopustio da mu neko kaže ej, sad si puno uložio, ne možeš da živiš u svojoj kući i tako dalje, ali upravo zato moramo kroz kampanje, evo i danas započinju kampanje i resorno ministarstvo eurointegracija sa evropskom delegacijom o podizanju kampanje. Zapravo tu je najvažnije, ne samo u Srbiji, već čitavom svetu, a to je promjena svesti, da mi negde kao društvo shvatimo da smo u 20. veku došli do velikog tehnološkog napretka, većeg nego ikada, tokom razvoja ljudske civilizacije, što nam je omogućilo veliku upotrebu resursa, a samim tim dolazi do kontaminacije životne sredine i mi danas praktično koristimo resurse više od onoga što nam planeta dozvoljava, što znači da neće biti resursa za buduće generacije. I upravo zbog toga i Ujedinjene nacije, i Evropska unija, i sve nacionalne države toliku pažnju posvećuju da u životnoj sredini. Sve aerozagađenje o kome sada pričamo je samo jedan deo toga, ali velika je kampanja u svakom smislu kada govorimo o plastici, o otpadu. Da, to je neka stalna zapravo kampanja, to nikada ne prestaje. Nekada prije 10 godina svi su nešto uvek odgovornost svaljivali na ministarstvo životne sredine, a sada se ta odgovornost nekako spustila i na lokalne samouprave, što je i dobro, jer sada je tako i nevladin sektor, pa i mediji na kraju krajeva, svi se moraju uključiti kako je negdje resorni vaš ministar to izjavio, da bi se ovaj problem rešio, dakle sistemski. Jer uvek se svi ostaju na ministarstva i na agencije. Da su same nadležnosti diverzifikovane u skladu sa zakonima, ali zasigurno ministarstvo je kruna svega i oni su ti koji bi trebali da naprave regulativu iz koje treba da proizilaze mere. A kasnije te mere se delegiraju nadležnim organima, da li je to, ne znam, lokalna samouprava, inspekcija i tako dalje.
važna je uloga nevladinog sektora, ali ono što je na kraju krajeva najvažnije, to je da se ekonomija oporavlja pod rukovodstvom Aleksandra Vučića, da nam raste BDP iz godine u godinu, da nam pada broj nezaposlenosti i da država Srbija postaje mesto gde je dobro investirati. Zato kažem, druga je priča u poslednjih 7 godina. Apsolutno, da samim tim mi generišemo više sredstava koje kasnije možemo da upotrebljavamo u aktivnosti životne sredine. O tome se svedoči činjenica da su, recimo, pored toga i merama Agencije za zaštitu životne sredine, ekološke takse od 2013. godine porasle sa 3 na 10 milijardi dinara sa daljom tendencijom rasta, što će dovesti do toga da ćemo imati više novca koje možemo da uložimo u životnu sredinu, da pomognemo privredu, da uložimo u reciklažnu industriju, recimo, koja se bavi ovdje na ovoj teritoriji opštine Pazova, ima nekoliko uspešnih kompanija. Ja sam ih trebala da se pitam za Pazova, ne bude pričamo samo o Valjevu i Beogradu. Kakva je situacija u staroj Pazovi? Što se tiče, recimo, Pazove, tu upravo na ovu temu postoji nekoliko kompanija koje se bave preradom reciklažnih materijala, odnosno reciklažama, i to čine vrlo uspešno i to je nešto što vlada Republike Srbije želi da postiče i same subvencije za reciklažu su u Srbiji među najvećim u regionu, nekim oblastima definitivno najveće i to je nešto što želimo da pozdravimo i da kažemo da je to dobar put kojim treba ići, uložiti u nova radna mesta, a istovremeno dobiti i čistiju životnu sredinu. Jeste primetili kako je čista Stara Pazova kad ste dolazili? Jeste, jeste. Moram da vas pitam i za to i za aerozagađenje uopšte. Pazova odlično radi i sjajan je direktor koji vodi ovde čistoću i tako dalje i to sve daje rezultate i vidimo da je grad uređen i da niti ima smeća, niti ima da je nešto nepokušano i tako dalje. Znači sve je pod kontrolom. I da kao neko ko dođe jedan put ili dva put godišnji uvijek to vidim i ako gleda ovo želim da... Da, i ne spada u gradove koji su bili kritični ove zime. Ne spada, da, ne spada jer geografski položaj, frekvencija, ložišta i tako dalje nisu među takvima da dovode do toga. To su više gradovi gde su ili u kutlinama ili je takav, da kažem, naseljenost da su manja frekventnost saobraćaja i sve to dovodi do toga da je... Vi imate jednu lepu praksu, a to je da dovodite i studente kod vas u agenciju i da im pričate o zaštiti životne sredine. Znam da su bili studenti iz Vranja, ako se ne varam. I svi gradovi, danas su bili neki. Da, ali ovo je neka informacija koju ja imam da su dolazili baš i baš lepo što su odatle, jer nekako taj jug Srbije uvek bude zapostavljen nepravedno. Pa, ja se trudim da ne bude. Ja sam inače... Znam da ste stalno na terenu. Član sam jedne grupe za komunikaciju Evropske agencije. I onda... Tu evropske agencije razmenjuju mišljenja, razmenjuju svoje iskustva upravo u promociji životne sredine. Ja budem pomalo tužan i vidim da su budžeti njihovi za PR kampanje neretko veći nego što je budžet naše agencije. I recimo austrijska agencija imala kampanju za razvrstavanje otpada koja je trajala 11 godina. Uključili su glumce, sportiste i tako dalje. Mi nemamo toliki novac, ali ono što možemo, to je do nas, to je da budemo vredni, marljivi i sa puno entuzijazma da pokušamo da uradimo isti toliki posao i nama to zaista uspeva. Recimo, naša kuća, agencija je došla u proteklih 5 godina sa 28. na 13. mesto Evropske rang liste. Šta više, posetio nas je direktor Evropske agencije koji je rekao da smo potpuno spremni da budemo Evropska agencija. Da budemo članica Evropske agencije i pre toga nego što naša matična država pristupi Uniji. I to je sjajna vest, da setimo se recimo za vreme bivše vlasti koliko je novca bivši ministar zaštite životne sredine ulagao, ne znam, u sajtove, u neke kampanje, koje nikad nisu zaživele, ono slikanje po deponijama u predizborne svrhe. Jeste, da, nažalost, da. Fenomen je taj bio da je to zloupotrebljivano. Sada toga više zaista nema i sada novac ide baš tamo gde treba. Ja sam uveren u to, da. I može se ove čak i pratiti jer građanima se svakako podnose izvešte, evo vi ste tu, odgovorite na sva pitanja, nemate nikad taj problem. I pored toga mi smo postali prva otvorena institucija u Srbiji, znači svi podaci koje proizvodimo su transparentni. Dostupni. Dobili smo da preporuke i pohvale evropske delegacije zbog toga. Svi građani mogu da putem našeg web sajta, pored toga da vide kako je stanje životne sredine u njihovom kraju, da vide i ostale podatke koje mi proizvodimo od saradnje sa prirodom, prikupljanje podataka o emisijama koje se ispuštaju u vazduh, u vodu, tlo, o otpadu koji se generiše na teritoriji Srbije i tako dalje. Evo, pomenuli ste vodu, to je moja sledeća tema, evo prosto leto i u letnjim mesecima se negdje i više troši voda što je prirodno i vi vršite monitoring svakodnevno kvaliteta vode u gradovima. Mene zanima kako je opšte stanje i da li smo mi u skladu sa evropskim standardima kada je reč o tome. Pojavila se neka priča da je u Austriji, ili tako, u Dunavu pronađena određena doza antibiotika
to je malo ako uznemirilo javnost, ali kod nas nema tih. Jeste, da mi smo, samo da se hvalim, ali zaista u prethodne dve godine potpuno modernizovali laboratoriju i mogu sada sa ponosom da kažemo da ono kako mi radimo analize, tako se rade svugde u Evropi, bilo gde. I sa vrlo malim brojem ljudi uradimo godišnje 250.000 parametara. Znači pokrijemo čitavu državu od svih ulaznih ovih mesta, profila do izlaznih. Možemo reći da su vode u Srbiji dobre, svakako u urbanim sredinama mogu biti zagađene. To što se spomenuo i to je bilo akcidentno zagađenje, znači nije nešto što je stanje kvaliteta, nego već je neko doprineo tome. Mi smo nakon toga, to je bilo u Hrvatskoj, ako se ne varamo, radili analizu Save i videli da to nije stiglo kod nas. Inače, Evropska komisija i ove godine uvrstila u listu supstanci koji će se vršiti monitoring i antibiotike. Tako da ćemo naredne godine mi uz pomoć nove tehnike moći da budemo usaglašeni sa evropskim, da kažem, načelima i onim što oni rade i da i mi takođe radimo monitoring antibiotika u našim vodama. Činjenica je da antibiotici u savremenoj civilizaciji se koriste u većoj meri nego što bi to trebalo. Nažalost, Srbija nema još uvek adekvatan broj tretmana otpadnih voda. Tako da vrlo često mogu ti antibiotici da završe, ali za sada nema nikakvog razloga za zabrinutost da postoji neka veća koncentracija u našim vodama nego što bi to trebalo da bude. Znači ovog leta može da se konzumira voda bez problema, neće biti nikakvih... Da, ne, vodu za piće to je, da kažem, nadležnost ministarstva zdravlja. I vodu za piće, da, to posebno, da, ali tome sam isto ona se posebno, da, ona se posebno, mi radimo površinske i vode i tako dalje, a voda za piće se posebno ispituje, postoji pravilnik ministarstva zdravlja koliko puta dnevno se čak radi. Tako da, iako postoje nekada dana neko boje putem medija, društvenih medija, zapravo ih mreža da širi razne špekulacije, ali gotovo sam uveren da nema šanse da se ikada desi da prođe neka voda, a da nije dobra. E sad, ono što sam htjela da vas pitam, novi princip naplate ekotaksi je nešto isto što je novo, na čemu ste radili i što ste i predstavili u javnosti, pa bih da evo da kažete za televiziju Stara Pazova, po čemu se sada taj novi način razlikuje od prethodnog i koliko će sada, po vašem mišljenju, ova kaznena nova politika da doprinese? Pa i to je isto baš karakteristično za ove krajeve, dobro ne za Pazovo i za susedne opštine, jer pre toga je bio zakon koji nije bio usklađen, da kažem, opštinama je bilo ostavljeno na raspolaganju da li će kompaniju neku staviti ekološku taksu da bude po ostvarenom profitu ili po recimo kvadratnom metru površine i tako dalje. Tako da su mnoge opštine, recimo oni procene da ima neki privrednik koga bih eto mogli da tu uzmu novac pa naplate nešto jako veliku neku ekološku taksu, a njegov konkurent u već sledećoj opštini nema takvu ekološku taksu i tim se stvarala nelojalna konkurencija i tako dalje. Novim zakonom, taj zakon je zapravo nova naplata ekotakse sa idejom da bude fair i transparentna utakmica na tržištu, da budu ista pravila za sve investitore, omogućeno da funkcionišu onako koje treba bez obzira na to na teritoriji koje opštine postoje. U 2018. godini Srbija od naplata ekotaksi imala 10 milijardi dinara, da li je to tačan podatak? Pa to je to, jeste, apsolutno, i tendencijom daljeg rasta. Mi očekujete da će to da bude? Da, mi smo u agenciji uveli nove mere, pre svega informacijalna rešenja, nove softverske tehnologije koje su nam omogućile da budemo, da pokrijemo taj broj, da budemo user friendly prema korisnicima, ali istovremeno i da budemo tako efikasni i to će dalje sigurno rasti i to nam je vrlo važan moment jer to je pokazatelj pre svega da se ekonomija oporavlja, ali takođe i pokazatelj da naprosto ćemo imati više novca da uložimo u zaštitu životne sredine, kada je to, ne znam, reciklaža, tretmani otpadnih voda i tako dalje. Sve je to nešto što će doprineti tome da nam bude čistija životna sredina, ali da imamo više radnih mesta, da podstičemo mlade ljude da se školuju u ovoj oblasti, da se zapošljavaju u ovoj oblasti. Ali postoje neki problemi kod naplate ekotaksi ili imaju svi razumevanje za to? Postoje dramatični problemi, nažalost, pogotovo kod uvoznika automobila i tako dalje, ali to je bilo od ove godine. Uskoro čekamo i neke određene podatke od MUP-a, tako da ćemo moći da u budućem periodu, tokom ove izveštajne godine, sve to prevaziđemo i da pre svega onim firmama koje uredno plaćaju, omogućimo da nemaju nelojalnu konkurenciju, ali takođe da generišemo više sredstava za državni budžet.
Evo, ono što sam sledeće htjela da vas pitam, buka je isto bila tema ovih dana, pojavila se jedna vest, pa bih ja komentar vaš na to, da će do kraja juna, dakle, evo, citiram, Beograđani imati novi kućni red, znači govorimo o Beogradu, sve što se radi u stanu, a komšije čuju, zapravo može se prijaviti komunalnoj policiji. E sada, koliko to korespondira sa ovim vašim zakonom o zaštiti od buke i koliko ste i vi tu... Mi često kada neko kaže... Učestvujete u tome. Ne, kada neko kaže ko je za promjenu, svi smo za promjenu, a ko hoće da se promjeni, to je već teško da bi se čovjek promijenio, mora da radi na sebi. I sjećam se kad sam putovao u Švajcarsku i tako vidim, kod njih posle 10 uveče kažu u hotelu nema puštanja vode i to. Meni u početku to bilo čudno. I onda shvatim zapravo ako ljudi rade ujutru i zašto bi dozvolio da mi se neko tušira, da mi ne da, da spavam i tako dalje. Tako da sve te promjene su zapravo u početku nam možda mogu delovati kako ćemo se privići na njih, da su nepravedne i tako dalje. Ali sigurno su pozitivne i sigurno to je nešto što društvo treba da radi, da bi evoluiralo, da bi išlo napred i da bi, dakle, ne znam. E sad ovdje kaže buka mora biti manja od 30 decibela, kako sad mi da znamo koliko... Pa 30 decibela je kad se pojača muzički uređaj do kraja, tako da ono malo levo, to je to i to je sasvim dovoljno da se sluša muzika u... I sad jako je teško ljude natrati sada da rade nešto, jako ukalupiti, sad ćete se recimo onih pojasa za automobilima za vezivanje, pa koliko je tu bilo dosta problema. Bilo je, na kraju smo svi navikli, ja sad više ne mogu da vozim bez toga, ne osjećam se komfortno. Sad ćemo vidjeti tako kako će ovo i to će biti tako da... Evo, ono što je isto interesantno, povodom obeležavanja Dana planete, vi ste se ovako bavili pčelama, i to jeste jedan problem, jer postoji jedna panika ovako prećutna u javnosti, gdje kaže pčele, ne znam, izumiru što od požara, što od ove pesticida. Od pesticida, da. Naročito u savremenom dobu, često poljoprivrednici i ne znaju, pa bit će vrlo teško. Bit će vrlo teško, a mnogo teško bez pčela, jer one su te zapravo koje šire život. Brojke u kojima oni izumiru su neverovatne. I ako ne bude bilo njih, teško da će biti biljnog sveta onako kako ga mi poznajemo. I toko je svetska kampanja za očuvanje pčela i mi smo želeli da damo tome doprinos. Pozvali smo državu Izrael, koja je, dakle, država koja prednjači u tehnologijama, i zajedno s ambasadorkom smo postavili pčelinjak simbolično u dvorištu agencije i samim tim smo postali, ja mislim, prva institucija, posle, ne znam, mislim, Europska agencija ima u Kopenhagenu, ima još neku u svijetu, znači možda druga, treća institucija u Evropi koja će proizvoditi med. To je, isto nije to neka količina, ali će biti dovoljno da se zasladimo i da pokažemo značaj pčela, i sarađivat ćemo i dalje isto sa udruženjem za pčelarstvo. Jako su oni pri poljoprivredi, ali to je jedan od vrlo važnih momenata. Znači, svi govoriti o značaju meda, o tome koliko je to važna industrija i grana poljoprivrede postoji i nepotrebno, svi znamo o tome. Tako da mislim da je to bila jedna sjajna kampanja i svakako ćemo nastaviti sa radom na tome, a već postoje određene mere koje se preduzimaju unutar resoru Ministarstva poljoprivrede kako bi se popravio status pčelara. Znači, mi nismo jedina zemlja koja je u problemu sa izumiranjem pčela. Čitav svijet, da. To je znači globalni problem. Većina ovih stvari su zapravo globalni fenomeni i oni su posljedica reformacije naše civilizacije, odnosno tehnološkog napretka koje je dovelo do toga, eto da... Evo, moram da vas pitam, privodimo emisiju kraju prosto i za deponije, jer je upravo resorni ministar izjavio vaš da u Srbiji trenutno postoji 4500 divljih deponija i da se one nalaze uglavnom na obalama reka i jezera. I da će se svakako raditi na tom problemu i da će se uvesti video nadzor. Sad, koliko će to, po vašem mišljenju, uopšte moći da spreči na neki način? Pa sigurno bi video nadzor sam činjenica. Prosto je neverovatno to. Znači, prvi zakon koji se bavio životnom sredinom je uveden za vreme Milana Obrenovića u Srbiji i bio je da se ne baca otpad u obalama reka. I nažalost, to se i danas radi. Da, ona slika, da evolucija ne postoji. Da, i ona slika pre neki dan kada čisti bager u Novom Pazaru, vidim, je ovo obišao čitav svet, negativna slika, i to je nešto što moramo da promenimo kod sebe. I svakako da ćemo raditi dalje na tome da doživimo otpad kao resurs, ali očigledno na tom nekom mikronivou, da kada se radi o nama samima, o građanima, ponekad su potrebne i te mere sankcija, i ja pozdravljam takvu ideju da se stavi video nadzor, da vidimo ko je taj koji uporno to radi.
onda kada budemo prokazali te koji to rade, sigurno to će biti opomena za drugi da to ne čine i da jedno za svak da napustimo s tim konceptom da... Ali opet se svi moraju uključiti, opet se vraćamo na istu priču. Pa jeste, da, da, to je, mora se uložiti novac u sve to, moramo uložiti novac u infrastrukturu da, ne znam, građani imaju mogućnost da odlažu otpad pravovremeno, da razvrstavaju otpad na mesto nastanka i tako dalje, ali pored toga ti koji su nesavesni, koji tako baci tu reku, on mora da odgovara za to prosto. A kako sad u gradovima objasniti ljudima da bacaju smeće pored kante, to je ono recimo što ja svako jutro gledam, evo, Beogradu baš na Vračaru. Da. Kako je moguće ako je kanta, kante se prazne, to je činjenica, dakle nisu one pune da nema gde baciti. Kako to objasniti? Prosto da, upravo to je najvažniji deo, a to je nešto vidim da su recimo germanski narodi dobro da oni nauče dete da je društvo u kom ti živiš, to je tvoje, to je tvoj deo, da ima odgovornost prema tome da zna da ne baciš tu smeće sebi, da ispred dvorišta, da ne kontaminiraš tu životnu sredinu u kojoj živiš. I zato moramo, i ja to govorim često, da inkorporiramo i životnu sredinu, ekologiju, obrazovanje najmlađih, da imaju svijest koliko je to značeno. Kasnije ćemo ovaj moment koji je ekonomija... Neki obavezan predmet. Tako, pa bilo kako da bi to moglo već zakonski. A poslije ćemo taj ekonomski moment da od tog otpada pretvorimo resurs, da zaposlimo ljude i tako dalje. Kada je reč o novim investicijama, imaš jedno pitanje. Vi ste najavili neku saradnju sa Švajcarskom kada je reč o opasnom otpadu u Srbiji. Pa ja bih nešto više o tome... To je bila saradnja određenih srpskih kompanija i švajcarskih kompanija na uklanjanju otpada iz transformatora, koji je najtoksičniji otpada, ima ga dosta i dalje u Srbiji, ne postoji odgovarajući tretman, ali ono što postoji mogućnost da se izveze, da bi se izvezo, mora pre svega da se pokupi. A Švajcarska kao država koja je jako čista u životnoj sredini ima dobre tehnologije i drago mi je da srpske i švajcarske kompanije sarađuju u tom pogledu. I šta još planirate od investicija u narednom periodu? Sad je stvari letnji period, pretpostavljam da... Pa mi nikada ne stajemo, imamo gomilu sada projekata koje sprovodimo, očekujemo otvaranje nacionalne laboratorije, nekoliko preseljenja zapravo, očekujemo nekoliko IPA projekata, imamo saradnju sa brojnim međunarodnim državama, sa Italijom smo ostvarili, sa njihovom agencijom koja je velika, koja ima 11.000 zaposlenih, vrlo blisku saradnju i u budući ćemo zajedno aplicirati za projekte i tako. Hvala puno što ste bili gost emisije Komentar. Drago mi je da je Stara Pazova u dobrom stanju i vidimo se odmah kada budu ove nove investicije da pričamo o tome malo. Hvala še. Hvala na pozivu. Poštovani gledaoci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.